Dobro, idemo na jedan klip koji će verovatno da ti bude malo i potresan. Verujem da se ovde raznežio. Ana, uđi ovaj treći. Ljubavi gledaj, ovo je dobro. Joj, kako me boli sve. Ovo je bio jedan od momenata kada se ti njoj jako nedostajao, kada je se videla ta emocija sa njene strane. Da li misliš da je moguće da emocija skroz nestane u roku od mesec, dva? Očigledno da je moguće. Kako bi se ona osetila kada bih te videla? Pa ne znam. Ne bi je dovodio u tako neprijatnu situaciju. Olakšao bi ja njoj. A misliš da je moguće da apsolutno ništa više ne osjeća? Meni je to onako... Pa ja se nadam da ne osjeća ništa. Da je lakše. Kako ti je bilo dok si gledao ove momente gde ona plakala za tobom? Pa svakako da nije prijatno. Tada mi pogotovo nije bilo prijatno, a sada... A da ti je neko rekao tada šta će da se desi, da li bih mogao da poveruješ u tako nešto? Pa iskreno ne. Ne, da. Jesi pomno pratio reality dok nije došlo do raskida? Pa da. I jel si onako prepoznao u njoj nešto što si zavoleo? Pošto kažeš da je drugačija unutra i napolju. Pa mislim, to je normalno da je drugačija, ali nije, da kažem, totalno drugačija. Nije bila totalno drugačija, već da. U određenim situacijama. Tako je. U klipu koju smo gledali malo pre ovog sada poslednjeg, ona je napala Paulu kako nije u redu, šta radi dečku i da dečko pati zato što je ostavljen. Kako ona to nije primenila kod sebe? Znala je da napadne Paulu u toj situaciji? Pa dobro, ona je raskinula pre toga sa mnom. Mislim, normalno je da dvoje koje su u vezi raskinu ako ne ide. Paula je rekla, to je Jovana je rekla Pauli, kako li se tvoj bivši osjeća kad gledaš šta radiš posle njega u tom nekom kontekstu? Da, na to sam mislila, da. Pa, da li ona pomislila kako se ti osjećaš? Pa verovatno je zaboravila. Tamo je dugo. Koliko su oni već tamo? Pa do septembra. Dugo su oni već tamo, izgubili su već osjećaj za spoljni svijet, tako da... Da. Ne čudi me. Idemo da pogledamo šta se još to dešavalo u prethodnoj nedelji, pa se brzo vraćamo u studio. Odgovori. Si ljubomorna? Reci, ako te budeš iskreno, reci. Jeste, ako mi nije sve jedno. Nije ti sve jedno, jel? Jel me voliš? Voli te. Da čujem. Odgovori, pitam. Ajde, odgovori. Kako se ti sve slaviš? Ona je bila povređena, ima emociju prema tebi. Pitam, od koga povređena? Pa sve to što se izdešavalo, bila je povređena kao žena i čao. Od koga žena povređena? Pa vas dvoje što ste imali, niste imali dobar odnos. Šta si rekla, a? Da ti gleda dok se skidaš zauzim. Ko mi gleda? Ko mi gleda? Hoćeš da ti ja s***am, malo? Hoćeš da ti ja s***am, ajde! Pa je li istina to? Pa je li istina to? Pa je li istina? Kako ću te... Kunem ti se! Još jedno me gurni! Ba nešto da ti glavu otkine, majmune jedan! Ima da ti glavu otkine! Važi, pa sigurno da možeš. Šta radim? Ajde prema! Šta radim? Šta radim? Zato brani Vladimira kanal i mene, ježi! Ovdje nikakve veze nisam... Ovo ima veze sa tim da ti neko gleda poli organ dok si u vezi. Tačka. Tačka! Jovana, to tebe... Meni što se smiješ na to što ti se saginješ, ti normalna! Jovana, to tebe ne treba da interesuje ženska... Treba, što ja to stavim? Ne treba, Jovana, imaš svoju vezu, Jovana! Ne treba, Jovana! Koji ti je, Jovana? Pani se te priča, deba. Bilo ko da je pogledao, to se komentariše. Zato što svi ćutite na to. Ma šta tebe? Ma šta tebe briga? Ko ćuti i stigao klin ženke? Niko nije rekao, ona je rekla... Ma što se ti javljalo? Zato što je dečko mutan. A da je dečko neki muškarac i majko. Zato što je drolja. Neću, ko za šta sad pričaju? Dobro, pa ne radi budaletu na sebe. Šta ideš ti? Šta tako nasrčeš? Jesi bolesna? Bila si u vezi!
si sa njim, ne, kada ne, si ostala na žurci, ne, da igraš čorbu kad je Kenan otišao na, u krevet. To nije bila istina. Kenan trpi. To nije bilo istina. Kenan trpi. Kenan nije vidio glupačo. Kenan nije vidio, ali mu smo preneli. A ti si ovde pakovala priču kad si bila zauzeta. Kad si bila zauzeta, da. Preneli smo. Preneli smo. Jao da! Majku, kunem ti se! Nek ide sad, nek se pravda to. Da što te gurnula? Dva puta. Ma šta praviš, šta glumaš? Idi njoj pričaj, pravdi se. To ma bre, mršu materinu smrdljivo, si čula? Sustava s me odvrat. Šta mamu, pričaš pre tamo? Mržu materinu. Nemoj da psuješ, molim. Vas usta ona smrdljiva, nemoj da vam ja jebam u svima ovde. Nemoj da psuješ, molim te. Vas usta sve. Ni zbog čega tebe nisam izgubio sve. Znaš kakav sam život imao, ja. Dragi zadrugari, sada je vrijeme da sve žene koje su pozvane kod Rialde i Sanje na pijama party zajedno sa njih dve krenu na ostrvo. Čanci su na doku, a vi uživajte i ludo se provedete tokom ove noći. Svi ostali zadrugari će igrati igru istine. Uži se, kuže, Nina, opet, zdravi se ona. Da su nisu neka rampa. Ista priča ti je bila i sa Aleksandrom. Kad se zaljubio u drugu, to je to, razumiješ? To se tiče Janjuša, ja... Jednostavno, nikada nisam bila ravnodušna. To da sam se u nekim trenucima pravila da mi je sve jedno, jesam. Da, lagala sam samo u sebe. Jel ti je bilo lakše? Da. Jel sada misliš da si više umislila, utrpovala tu emociju ka čorbi nego što je stvarno bila emocija? Pa sada kada sam se udaljila, čim mi nije toliko teško, da. Meni nemoj da se obraćaš, jer me na igri istinu ostavljaš. A ni, ne, nisi mi se obratio, nego si me ostavio ovde za stolom i rekao si mi da ti se ne obraćaš. Bez razloga, nisi pričao sa mnom, ni jednom trenutku, nego si pričao sa Rialdom i Sandrom. Pa s njima pričaj. Da misli da ja tebe ostavljam ovde? Mrzbe u p***u. Idi kod ovih što ti prenose laže priče i to, pa ja se savjetio s njima, bre. Mrzbe u p***u. Nemoj mi se obraćaš, rekao sam ti. Nemoj tako da mi se obraćaš. Mrzlju u materinu. Da psovala si, da psovala si. Da psovala si me pa sam čutao. Ja tebe nisam opsovala. Ti si mene sada... Jesi sto puta i napušila... Sada ovde ostavio, rekao si da ti se ne obraćam nikada više u životu. Da. I da nismo zajedno. Ja sam to sada saznala. I tražila sam lek za smirenje po kući. Da ti meni kažeš mrzlju. Da. Zašto? No mi se obraćaš, kažem ti. Šta zbog svega? Ne idem sa njom da pričam, ženska glava. Ideš odpošto si tamo, pričao si šup kad sam ja ušao ti sadra. Ne, nego sam prišao, krenuo sam kod matore, bila je ona tu. Prišao sam i samo sam je dobacio. Nisi bila u pravu. Ma šta ima da dobacaš kad se ja ovde kidam, bre, si normalan. Ne se zbog mene kidam! Da, zbog nas! Ne se zbog mene kidam. Ne radi to, ne radi to. Sustava, ona prokleta. Pa ja sam ovde s tobom, nisam... Ma bre, s tobom sam! Ne svađaš se zbog mene! Ti se svađaš se zbog mene! Ja se svađam zato što imam pravo da kažem šta mislim! A ti nećeš da saslušaš mene, nego ovde! Ti je zbog nekog drugog, ne zbog mene! Mene boli k*** njih sve! Ona je rekao da se oni sviđa, a ne ja! Mrš me! Da ja nisam htio! Ispada da se svađaš zbog mene s Ćompe! Da, naravno se svađam kad je zaljubljena u tebe. Ne svađaš se zbog mene! Jok! Ne svađaš se zbog mene! Sve vreme namerno radi neke stvari, namerno ti puštaš sve! Oće, ja puštam. Više, djevojko, djevojko. S kim bi ušla u vezu, imala seks, poljubila se šta god? Seks bi imala sa Stefanom Karića. Dobro, dajte tiho, jebate. A Nataša? S Anđelom sam imala, tako da Stefan Karić. Morala bi ga da ga dijelimo. Jesam sve odgovorila. Ja nisam. Ne mogu ne da ostavim šta da radim. Puro, puro chantaje, puro, puro chantaje. Siempre es a tu manera. Yo te quiero aunque no quiera. Puro, puro chantaje. Yeah.
Jes ti normalna motra? Spajsi! Smrzla se, ljudi! Gde moja devojka? Ne mogu da dostižem, mnogo mi je hladno. Čekaj, brzo, čekaj. Evo ti moje gaće, uzmi moje gaće, evo ti moje gaće, obuci gaće do tamo. Ženske. Muške gaće oblači. Boli me. Ne možeš niti da gledaš. Majde bre, boli me dupe. Ne igram sa stokom, neću te ostaviti pred izlazak, neću te ostaviti kad izađem, ne, znaš. Jesi, kad si mi dobacio ti njega pereš, a on, ljubi, hoće da pokuša poljubi tvoju devojku usta i glumiti druga. Čorba, ti ne, ti si rekao meni. Sad on je rekao, čorba, kaže, oprala me, bre. E, tebi to normalno. Ne, ti si meni dobacio danas za stolom kad je bila ne, tema. Je rekao, pa. Ti si meni rekao. Pa što je boli k***a kako čekaj, ispada? Čekaj, ti kao patiš za čorbom, a ne možeš pa da dobiti sebi čorba, što čovjek, je boli k***a čorbu, bre. Me voli obraz za čorbu, jesi normalan? Koga voliš, šta radiš? Ma moja stvar je koga ću ja da volim i šta ću da radim.